Вас добрать-то! Сплачен, наверное. Легенду! Не будь посмотрел. Чао! Курва спала. Молим. О, вас да. И тебе. Tebi i familiji se najbolje. Kako mislite? Kako je familija? Važi, važi. Ajde, čujemo se. Ćao, ćao, ćao. Ne buni me, kurac, i za tebe i za tvoju familiju. Bravo. Evo, Ološi. Živio. Ali ne dugo, oca ti jebem. Vidi ga. Alo! O, kumare! Zvaću te kasnije! Kureću te zvaću plaćeno jedno. Što je?